svaki novi sajam podiže lestvicu naših očekivanja, tako da prošle godine smo, da kažem, eto, vrlo, vrlo zadovoljni prošlogodišnjom pojavom ovde, prisustvom na sajmu, međutim, evo, ove godine su stigla neka nova vina u iščekivanju nekih novih rezultata sutra. Ovde smo posebno u pažnju dali na grašcu, na sovinjonu belom i na crnim talijanikama. I već smo uočili da je publika fokusirala različito specifičnost tih vina s obzirom na teroar odakle ona dolaze i s obzirom da je to vinograd koji je na nadmorskoj visini preko 500 metara, to se je izrazilo i u boci, da kažem, eto, oni koji imaju izvežbana čula mogu da zapaze tu njegovu karakteristiku koju mu je dala ta visina. Ova godina nije tako dobra vinogradarska godina kakve smo imali nekada ranije, ali sav ovaj proces u podrumu jako dobro teče, tako da i pored smanjenog prinosa na vinogradu, ove godine se očekuju vrlo, vrlo dobra vina. Karakteristično je što na toj plantaži od tih 20 hektara imamo tri neke celine, koja je krečnjačka, kamenita i humusna. Imamo karakteristiku da je nadmorska visina velika, veliku provetrenost, iz tog razloga i manje potencijala za infekcije, za sve ono što vinogradare muči. Tako da izbalansirane kiseline, grašac recimo koji je jako sposoban za dugačka odležavanja i koji napreduje kroz ta dugačka odležavanja. Otprilike smo zapazili da grašac tek posle napunjene 2,5-3 godine je grašac onakav kakav mi očekujemo. Ranijih godina smo veliki fokus držali na amfore, međutim, sada su amfore, da kažem, malo u drugi plan, a ova vina pod zajedničkim imenom Anonymus su prešla u prvi plan, s obzirom da je to ocena publike, tako smo se i postavili prema novim etiketama. Ovo je jedan savršen primer da kada država odluči da nešto isprotežira, da nešto pokrene, onda i može. Tako da Otvoreni Balkan je sjajno mesto da se vinari izraze, jedno savršeno mesto da se vinari izraze. I evo gledam tih 600 vinarija, ako sam ja to dobro zapazio ovde, svi imaju ozbiljna očekivanja na ovako ozbiljnom sajmu. Ono što Podrum Alča nudi s publici, sa čim se mi negde najčešće hvalimo, jeste crna tamjanika. Mi smo ponosni što smo negde zajedno sa manastirom Buko uspeli da očuvamo sortu. Praktično imamo tri boje crne tamjanike, crna tamjanika Rosé, crna tamjanika Barik i crna tamjanika Blanc de Noir. Da kažem, negde male količine, ali ta priča o tri boje crne tamjanike je nešto što je publika jako lepo prihvatila i najčešće i u našem restoranu, u vinotekama i drugim restoranima je negde traži. Tako da Sauvignon je negde etiketa koja je prošle godine na Vajnižnu dobila zlatnu medalju sa 87 poena, tako da je to ova etiketa koja takođe publika, to je vino koje publika takođe jako voli, i pokazalo se u zadnjih godina da je to naše najprodavanije vino. Italijanski Riesling, koji je bio četvrto vino prošle godine na Wine Vision, naravno dobio zlatnu medalju, je serija koja se prodala i od ove godine imamo pod etiketom grašac 2020 u Bergu. Vidjet ćemo kako ćemo da prođemo na ovogodišnjem ocenjivanju, ali nadamo se dobrim rezultatima. Smederevka Barik i Frankovka Barik su naše premium etikete. Posebno pažnju stavljam na Smederevku, sa kojom naš tehnolog Milan Aleksić jako puno eksperimentiše u zadnjih godinu dana. Tako da očekujemo i novo punjenje, tako da eto, to je nešto što je u ovoj godini, sa čim ćemo mi da se predstavimo ovde na
na Otvorenom Balkanu. Pod vinarije Malče može da se očekuje dobar, jako dobar kvalitet vina, s obzirom da nam je sada, fermentacija vina pri samom kraju, tako da su nam ujedno i očekivanja jako velika. Godina nije baš bila sjajna, govorim za sve vinare, pa i za nas, ali ono što je doprinela ova godina jeste taj jako dobar kvalitet vina koji će ući u bocu. Iskreno, ceo naš tim je usmeren ka kvalitetu i veoma vodimo računa jako oko toga, tako da, eto, i nadamo se da će to biti sve kako treba. Emisiju Vino i vinogradarstvo podržao Savez vinara i vinogradara Srbije.